da igramo Good Gamesa, Welcome to Streamsa, Good Gamesa. Ajde, prijatelji, da igramo, igrali smo. Mnogo puta smo igrali, ajde da bacimo još neku partiju, što se kaže. Ajde, prijatelji, da bacimo neku partiju. Dođi mi, moj, da kažemo, igrali smo zajedno, FM Goran Galijat, igrali smo više puta zajedno ekipi Good Game. Jel ovaj sumnjiv? Ne znam, stvarno ne znam. Zašto? Zašto bi ja da kažeš ovo ono? Goran Galijat, znam ga mnogo dugo godina, igrali smo zajedno u klubu, par puta smo igrali par puta, ovaj neki naš, opet neki naši, pa koliko ima tih naših je. Jeli, prijatelju, koliko ima tih naših, čekajte, stanite ljudi polako, koliko ima tih naših, što se kaže. Prijatelju, koliko ima tih naših, čekaj prijatelju, gde ćeš ti s tog magarinja, jeti. Opet ti zemljuče, čime se baviš ti zemljuče, opet ti, čekaj, kako da ga svinteramo, ljudi. Ljudi, kako da ga svinteramo, ljudi. Ljudi, kako da ga svinteramo. Čekaj, stani drživo, dobro, ovo nije moj, na tvom kanalu, jeti. Čekaj, stani prijatelju, da ga svinteramo nekako. Dobro, čekaj, ste me zvučom pitu, goti, fide majstore, goti, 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 dođi mi, goti, čime se bavi taj goti, ako neko može mi kaže, ljudi, čime se bavi taj goti, čekaj, prijatelj, ja četiri, možda, možda je četiri, možda, prijatelj, čekaj, sam drži vodu, jeti, zovem Futex, jer rade danas, jeti, zovi Futex, sam se ti poljubim, zovi Futex, zovi prijatelju Futex, čekaj, stani da ga svinteramo nekako, možda G4, možda G4, znači F4, čekaj, stavim da promenim neko drvo. Ko je sad, pa ti? Gde si pekila, svijet? Gde si pekila, sunce ti poljubim? Gde si, nema te? 100 godina te nema, sunce ti poljubim. Čekaj, prijatelju, moram ovo ovde. Čekaj, na F4 moram ovde. Ali tako, prijatelju, moram ovde, drži vodu, deki. Gde si pekila? Gde si pekila, sunce ti poljubim? Gde si pekila? Dobro večer, kako si štrajiš? Gde si pekila? Ovo je ti dobar, dobro, ovde gore za Crnu Goru. Gde si pekila? Ja pišem, dobro. Pekilas, dođeš pivo, Pekilas, kasniš, prijatelju, kasniš. Hristo se rodi, zemljanče, kasniš. Kasniš, sunce, ti poljubim, kasniš. Čekaj, stani da promenimo neko drvo, et. Čekaj, prijatelju, da promenimo neko drvo, et. Ako se ti slažeš sa dekijem, da promenimo neko drvce. Sad ti igraš, dobro? Čekaj, prijatelju, mora da promenimo neko drvo, et. Čekaj, prijatelju, polako. Pressing po celom terenu, vrti levo, vrti desno, vrti desno, vrti levo, već kako ide. Zaboravio sam već kako ide. Čekaj, prijatelju, moramo da promenimo neko drvo. Dobro, drži vodu. U lovci, dva drva. Čije su lovci? Zašto lovci? Čekaj, prijatelju, daj da promenimo neko drvo ako ti složeš da kimet. Daj da promenimo neko drvo ako ti složeš, dobro? Oliver, neki taj nesmi da prođe. Zašto ne prođe? Čekaj, prijatelju, zašto taj nesmi da prođe? Čekaj, stani, vidim da delam pešku statura, dijamant. Uzeo si pehar, Dejan. Dejan, neko je Dejan. Čime se bavi taj Dejan? Čekaj, da pobegne malo, eti. Čekaj, prijatelji, da pobegne malo. Čekaj, stani, balako, kad će partija protiv Boroljuba? Ko je Boroljub? Ne znam, će se dogovorimo. Čekaj, stani, će se dogovorimo. Zašto? Zašto? Zato što mi nudi mito. Ko nudi mito? Zašto nudi? Čekaj, prijatelju, priđi malo, eti. Čekaj, prijatelju, da priđe malo pa da se dogovorimo ti, eti. Čekaj, prijatelju moj! Koji su ti patafne, bre? Hristo se radi, vajstino se radi, zemljače. Vajstino se radi, zemljače. Čekaj, stani da priđem još. Čekaj, stani polako. Samo polako da bi svinteramo. Gleda sam ga da je... Ljudi, bacite neku ideju kako da svinteramo čoveka. Stani tu pa tu. Jeli, prijatelju? Čekaj, prijatelju, tu. I ovo će da padne mnogo brzo kad stanem ovdje. Tako, tako, eti. Dobro, sad igraš, neće da uzme da vam isveti. Neće čovjek da uzme da vam isveti. Čekaj, moram da ga svinteramo nekako. Ljudi, kako da svinteramo čovečvoljka, eti. Ljudi, kako da svinteramo čoveka, eti. Treba mi za novine. Treba mi, o dobro, remi, remi, znači da se složimo, prijatelju, da je remi, remi, da se složimo, da je remi, remi, to je to, eto. Remi, remi, prijatelju, na pora se spremi, remi, remi, to je to. Pa dobro, prijatelju, ne možeš dobiješ ovo što mislim, remi je prijatelj, ne vidiš da je, dobro. Barca, dobro, prihvatam remi, Barca, Real, Dejan, Rusenko, Epic Game, dobro, Good Game, sir, možda remaš, možda remaš, Good Game, sir, idem preko zemlje Srbije. Čekaj, stani da mi svinteramo, eti, čekaj, ljudi, baci neko ideje kako da mi svinteramo. Dođi mi, fide majstore, čekaj, stani, ovo ide ovde, ovo ide ovde. Naravno, žutvujemo piona da bi imali inicijativu, dobro. Što, zašto si igrao to, zašto si igrao ovo? Pa kako, prijatelju, da mi svinteram nekako je. Prijatelju, valja nekako da mi svinteram, čekaj, stani, prijatelju, nekako da mi svinteramo. Što nisam tu stao i ovde, dobro, drži vodu, eti. Čovečuljak, idem preko zemlje Srbije, remi, remi, na pora se spremi. Jeremi, Jeremi, prijatelju, na pora se spremi. Čekaj, stani da prebacim figure, što ti kaže tu ili ovde, sad ćemo vrlo brzo da vidimo, dobro?
dobro, čekaj, stani, idem ovde. Dobro, drži vodu, vela majstore, ovo ide ovde, ovo ide onde, ili već gde ide? Ili već gde ide, kako ide, prijatelju? Čekaj, stani, prijatelju, gde ide, ko ide, zašto ide? Zašto nisam ovde stao? Dobro, testera radi, znači, mora testera da radi, to smo se složili, prijatelji. To smo se, prijatelji, složili da mora testera da radi. Jel ovo sve miškalje i nikada, ro? A gdje da dođem, kada dođem, zašto dođem? Čekaj, stani tu. Čekaj, prijatelju. Čekaj, prijatelju, skloni to na šah, pojedemo ovde prvo, to smo se složili, dobro. Gdje da dođem, srećem Božić, takođe, zemljače, takođe, svako dobro, moj dobro zemljače, svako dobro, svako dobro, čekaj, stani polako, put do zemljače, put do, dobro, pojedem ovde, pa da se dogovorimo, ostala zver, prijatelju, ostala životinja, prijatelju, dobro, Hristo radi za novo, za, tarjevo, za, manu, za, starim, da stavim, 05, da budući da mogu ispratim poteze tvoje. A zašto, prijatelji, 05? Čime se bavi taj 05? Čekaj, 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 prijatelju, polako. Znaš kako se kaže, samo polako. Ovo ih jedan ću da ubacim i još jedan ću da ubacim, pa da se dogovorimo, ti ja se kaže. Prijatelju, prvo ću jedan ubacim, pa još jedan ću da ubacim. Dobro, čekaj, stani da ovaj ne visi. Čekaj, prijatelju, da taj ne visi, samo pa da dogovorimo. Dobro, jer on mogu pričati pepe da ću uzmeći guru. Možda. Možda, prijatelj, možda, sad ne znam, vidjet ćemo posle, naravno. Naravno, prijatelj, vidjet ćemo posle da pogledamo šta da kako je. Prijatelj, malo ti je Magarinjo u problemu. E sad je već dosta, prijatelj, Magarinjo u problemu. Prijatelj, nemaš gde sa Magarinjem, da se složimo, dobro? Prijatelj, nemaš gde sa Magarinjem. Good game, sir. Good game, sir, nemaš gde sa Magarinjem. Možda, možda, ali ima neko SD3, pa naš, reče čovek, tu, prijatelju, kako ti braniš Magarinja? Treba mi za novine. Kako ti, prijatelju, braniš Magarinje? Ili ovde ću da stanem? I topce 8. Kako ti, prijatelju, braniš Magarinje? Prijatelju, kako ti braniš Magarinje? Good game, sam rečeo da mnogo brzo pričaš, ali na finjaka, dobro? Dobro, pa dobro, sve super, znači, uvek je sve super. Prijatelju, pratim topce 8 da ti uzmem figuru. Good game, sam, good game, sam. Good game, sam, good game, sam. Dobra partija, gospodine. Dobra partija, gospodine, dobra partija, gospodine. Čekaj, stani, čučnjevi, sklekovi, zgibovi, propadaju. Dobro? Dobro, čekaj, stani, prijatelju, da ja uzmem tu figuru pa zagovorim. Pa može izvan table? Čekaj, da pojedem i ovo, prijatelj. Čekaj, prijatelju, da pojedem i ovo pa da zagovorimo. Čekaj, prijatelju, da ide i da promenimo neko drvo, se kaže. A zašto van table? Ko je van table? Čekaj, stani. Čekaj, prijatelju, polako, eti. Čekaj, prijatelju, polako, sad visiš ovde. Ne smiješ G3, visiš ovde. Good game, sad, dobra partija. Ode, moj maleni kangalinjo, Magarinjo i ostali. Koliko ima tih likova? Moj maleni kangalinjo, visiš ovde i dalje, visiš ovde. Prijatelju, zašto misliš ovde neću da pojedem, prijatelju? Zašto, moj dobri prijatelju, ovo neće da izađe na vrate, izlađe na vrate. Ovo, prijatelju, izađe na vrate. Good game, sad, good game, sad. Dobra partija, gospodine. Pratim F2, to smo se složili. Pratim F2. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, prijatelju, polako je. Čekaj, prijatelju, polako, daj pojedem nešto. Daj, prijatelju, da pojedem još nešto. I ovdje će da izađe na vrat. Ovo će, dobro. Jeli, prijatelju, čekaj, stani. Da zadržim vodu, što ti kaže. Čekaj, prijatelju, da zadržim vodu malo. Možda sam odmah, možda sam mogu odmah. Čekaj, stani, moram da se grčim nekako. Vidiš, dvojica tamo, dvojica vamo. Čekaj, prijatelju, dvojica tamo, dvojica vamo. Možda neki šah ovde? Ode, moj maleni kangalinjovec. Ode, prijatelju, moj maleni kangalinjovec. Čekaj, prijatelju, ti tamo, ja vama. Pa valjda ću moći nekako da te isvintiram. Rekao sam valjda, eti. Rekao sam valjda, prijatelju. Izađe na vrata, a? Jeli, prijatelju, moji dobri? Valjda ću da izađe na vrata ovde. Rekao sam valjda. Češće su vati za tikvu, eti. A zašto za tikvu? Ko je ta tikva? Čime se bavi ta tikva? Ko je prijatelj? Nemoj samo džabe prijatelju da daješ. Samo nemoj prijatelju džabe. Good game, sir, good game. Dobra partija, gospodine. Čekaj, prijatelju, valjda ću da izvedem damu, et. Damica? Prvo ja da izvedem damu pa da zagovorimo, et. Prvo, prijatelju, da izvedem damu pa zagovorimo. Good game, sir, good game, sir. Dobro? Good game, sir. Dobro, treba izdaljati. Good game, sir, good game.